Dobro večer, gospođo Drina, kako ste? Dobro večer, gospođo Ljiljana i gospodin Roberte, dobro sam, hvala na pitanju, kako ste vi? Kako je u dalekoj Australiji? Dobro je, imamo malo vrućine i toga, ali dobro, živi se. Ovako, gospođo Drino, ja bih vas zamolila ovako malo da popričamo i da kažete stvarno svoje mišljenje u vezi Roberta i naše agencije. Kakve ste imali ovdje usluge, kako ste upoznali Roberta i kako se to... Pa vi svojom pričom ispričajte onako vaše mišljenje lično. Pa, gospodina Roberta sam upoznala, znači, dobila sam njegov broj telefona, nazvala sam ga, pričala sam s njim. Znači, gospodin Robert mi je rekao sve šta se dešava, kako, znači sve istinito. Ili dobro ili loše. To je bilo istina. I gospodin Robert je čovjek koji pomaže mnogim ljudima. I meni je pomogao i dalje pomaže. I njegova pomoć, ja mislim, za sve ljude koji imaju bilo kakve probleme, da bi trebali da se obrate kod njega, da im on pomogne i da budu zahvalni što imamo takvog čovjeka na ovom svijetu. I molila bi sve koji imaju bilo kakav problem da se obrate gospodinu Robertu. Jer on je jedini koji može da pomogne bilo koji problem, on to rješava. I treba da budemo zahvalni. Znači, vama je pomogao, vi ste zadovoljni? Jeste. Zadovoljna sam, pomogao mi je i dalje pomaže. I zahvalna sam. I tako bi trebali da budu i ostali da zahvale. Hvala lijepo, ne znam što da kažem, mislim. Drago mi je čuti da je tako i da imate tako lijepo mišljenje o Robertu i našoj agenciji. Moje mišljenje je tako i to je istinito. Hvala vam, gospodine. Mi to znamo i treba da priznamo. I treba da zahvalimo gospodinu Robertu. Hvala vam. Na njegovim uslugama. Hvala vam.